Ja, da. Što ima veze? Što da ne? Jesi ti razmišljao da će mene to da povredi? To što si ti meni rekao, sve što mi sad govoriš. Jesi razmišljao možda o tome? Samo zato što sam želila osobi koja me nervira da zavali šlag. Zbog toga sam zaslužila sve to što si mi rekao. Bolest. I šta ti kažem, okej? Okay? I šta da odem? Da odem, da razumem? Vidi, imam jedan jedini cilj sad u životu trenutno. To je da izađem odakle, kako znam i umem. Dobro. Ako ću da pričam s ljudima, združim da s tobom ljubim i ostale, a da li neću izaći. Izvini što si zbog ljubljenja sa mnom ostao ovde. I što ti je to teret? Izvini, molim te, ti meni obraštaš. Da li mi obraštaš? Ništa. Da li sad ćeš otići? I da ćeš uspjeti u životu? Da ću ja biti bolesnica? I to je to. Zato ja ti želim svu sreću. Druži se sa ostalima. Zbog toga ćeš otići. Nemoj da se ljubiš sa mnom. Jer šta te boli u... Realno. Šta te boli uvo da se ljubiš sa mnom? Ko sam ti ja u životu uopšte? Dok ti je prijalo ostanak ovde, onda si mogao da se ljubiš sa mnom. A sad kad želiš da odeš, onda ajde da se ne ljubimo više, jer mi ne trebaš. E, drago mi je što sam ti ja to barem nešto uradila u životu. I što sam ti pomogla da ostaneš koliko si hteo. Sad, pošto ti više ne treba, ja se sklanjam. Nemoj. Nemoj, ti sad meni da se obraćaš nikad više u životu, ako znam da ti ovo odgovara. Koliko ti treba?